Mali ješ? Ja imam većeg, blago meni. Da, društvo, ja sam imala najviše sreće. To je prosto super. Melisa, ti imaš tako malog ježa. Hajde, možeš da počneš. Pa dobro, šta da se radi? Sad ću da ga probam. Tako je sladak. Duša mala. Čekajte. Šta je ovo? Na usnama su mi ostale iglice. Tako si smešna. Pa dobro, mogu da ih pojedem. Baš su ukusne. Dođi ovamo i ti, mališanu. Sad ću da te probam. Tako si ukusan. Da. Tada? Šta radiš? Sad ćete sve vidjeti. Smislio sam genijalni plan. I gledajte. Moj jež je sad pravi. Kako je sladak. Ne mogu da verujem. Moja ruka. Pa zar nisi znala da se jež bode? Ja imam rukavice. I ja isto. Sad ga možemo da mazimo. Duša. Okej, a vreme je da ja probam svog ježa. Nathan, pozajmi ću to. Hej, nemoj, šta radiš? Ma, sve će biti u redu. Ne mislim tako. O ne, zaustavljaj se. A šta se dešava? Jao. Ups, ovo nije dobro. A šta je sa ježom? Daj da vidim. Neverovatno. Koliko bombona je unutra. Da, hajde da ih pojedemo. Vrlo rado. Neverovatno. Tu je gomila slatkiša. Navali. Preukusno. Živa sam. Ej, šta radite? Šta je sa mnom? Bombone! Cool! Blago meni! Obožavam slatko! Ajde, navalite, šta vam je? Dobro, hvala puno! Nema na čemu, uživajte! Eto i tebi, Nathan! Hvala! Kako ukusno! Da, jeste! Gledajte, i ješ jede! Završili smo! Aha! Šta je to, tako mala flašica? Ja imam veću flašu, blago meni. Vidi. Gledaj tamo! Neverovatno! Ja sam dobila najveću flašu na svetu. Ej, šta ti je? Skloni se! Da, ti počinješ zapravo. Pa dobro, šta da se radi? Sad ću da probam. Izgleda privlačno. A kakav je ukus? Ova žvaka je prelepa. Šta je? Zašto ne mogu da istisnem? Zar nema više? Izvoli, mislim da će ti to pomoći. Vidi, uzimaš i stiskaš. Hajde, otvori usta. Baš ti hvala. To je bilo super. Hajde, sad si ti na redu. Da, jedva čekam da probam svoju žvaku. Nisam mogla da odolim, izvini. Baš si bezobrazna. Skloni se od moje žvake. Hej, otkud ti ovde? Kako me nerviraš? Imam ideju. Eto. Hej, šta si uradio? Tako je bolje. Sad mogu na miru da pojedem svoju žvaku. Skini to sa mene! Daj da ti pomognem. Nathan, molim te. Dobro, sada mogu da skinem. Eto, izvoli. Šta je sa mojim usnama? Baš te bezobrazni. Dobro je prošlo je. Hajde, sad si ti na redu, Melisa. Da, jedva čekam. Joj, zašto ne mogu da istisnem?
Ne brini, ja ću ti pomoći. Eto, stigla je pomoć. Što? Ne brini, sve je pod kontrolom. Hajde, sada možeš da otvoriš usta. O, super! Hajde, hvatam! Šta? Nathan! Ma daj, to je super. Kako malo pakovanja sa kokicama. Ja imam veće. Cool. Da, devojke, ja sam dobio najviše kokica. Blago meni. Hajde, ti počinješ, Melisa. Pa dobro. Poješću šta ima. Da vidimo. Zrno? Kako da ga zagrizem? Imam ideju. Mogu napraviti kokicu od njega. Uradit ću to uz pomoć pegle za kosu. O, to je genijalno. Hvala. Napravila sam i lokne sebi. Izgledam super. A sada mogu da pojedem svoje kokice. Joj, baš su ukusne. O, šteta, nemam ništa više. Ali i dalje sam lijepa. Hajde, ko je sad na redu? Ja sam. Da vidimo šta ima unutra. Usput, smislila sam genijalnu ideju. Sipat ću unutra bombone i staviti sve u mikrotalasnu. Tako je. Uključujem i čekam. Da, može da se vadi. Da vidimo. O, kako vruće! Sva sam crvena. Hvala vam, ljudi. O, gledajte. Moje kokice su postale šarene. A kakav je ukus? To je fantastično. Da, ovo je bila genijalna ideja. Poješću sve do kraja. Zakrsnula sam se. Sad ću ti pomoći. Baš ti hvala. Nema na čemu. Evo mog dugmića. Okej, sada ja, konačno. Baš sam dugo čekao ovaj trenutak. Prvo ću sipati sve u šerpu. Da, zatim pokrivam folijom. A sad mi treba vatra. Pazi šta radiš? Ma dajte, devojke, neću vam ništa. Ja sam profesionalac. Znam šta radim. Eto, gledajte. Uspeo sam. O ne, mislim da je to već previše, stani! Gledajte, kiša od kokica. Fantastično! Wow, to je najbolji dan. Navalite. O ne, kisele bombone. Ali barem sam dobio malo. O ne, ja imam više bombona. Ne, samo ne to. Jadna ja. Dobro, hajde, ti počinješ, Nathan. Ja? Dobro, sad ću da probam. Joj, jadan? Kako kiselo! Prošlo je, ali gledajte mi jezik. To je super. Presmešno. Šta se smeješ? Sad si ti na redu. Točno. Okej, ja sam hrabra. Uradit ću to. Sipat ću se u usta i eto. Šta je sa mnom? O ne, nije mi dobro. Pazi! Hej, šta si uradila? Hajde, sad si ti na redu. Dobro. Ja imam ideju. Sad ću da izmrvim sve ove bombone. Tako je, svaka mi čast. A vreme je da pojedem taj prah. Mislim da će mi tako biti lakše nego da jedem čitave bombone. Da, bila sam u pravu. To uopšte nije kiselo. Baš mi se sviđa ukus. Ona nije normalna. Ma dajte, sve u redu. Ili nije. Juj.
Pogledajte šta je sa mnom. Ja menjam boje i mogu da dajem svetlo. Hajde da ludujemo. Ovo kao da je prava diskoteka. Da, jako zabavno. Cool. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao društvo.